Martinoviću, dakle, stoje li ove kritike koje upućuje LDP, dakle, efikasnije menjanje zemlje, put bez tumaranja i sve što ste čuli? Pa naravno, mnogo je lakše s pozicije opozicije o tome govoriti. Ja sam dugo bio u opoziciji, znam da je to savršeno jasno i ubojito, bar verbalno tako izgleda, šta bi sve mogu uraditi kad bi bio na tome mestu. Međutim, realnost je sad nešto sasvim drugo. To je da vi znate šta imate u zemlji, kakve imate protivnike u zemlji, da imate jednu stranku koja ima više poslanika od vas, da imate jednu koalicijone partnere na koje ne možete uvek da se oslonite. Dakle, tu su mogućnosti daleko manje. I onda možete da birate, da li da se povučete u situaciju i kažete ovo sad ništa ne valja, ja neću da se tu igram, ili ćete preuzeti odgovornost, i to je tek stvarna odgovornost, ako uđete da nešto promenite. Mogu da postavim pitanje, šta je to u svom opozicionom delovanju uspeo da u društvu promeni LDP? Je li ja to znam, to sam bio u toj poziciji kada ne možete ništa da promenite, a imate samo zadovoljstvo da ste kritikovali, da ste to nešto učinili. Dakle, problem je ovde u sledećem. Ne može se tako ni menjati ni vrednosti, to je malo komplikovanije pitanje i filozofsko, da li su vrednosti nešto što tek tako možete da nametnete društvu ili to treba da bude prihvaćeno u okviru celog kulturnog sistema u društvu. Tako da cela ta retorika izgleda možda prihvatljivo, dopadljivo, ali ona je potpuno neefikasna. Profesor Mićunović, ono što je važno, a ima veze sa tim o čemu govorite, je suštinska kritika da se Demokratska stranka odmakla, vi ste osnivač Demokratske stranke, od svoje ranije politike i posebno politike iz one faze kada je lider bio Zoran Đinđić. Dakle, da li ste vi otišli sa tog puta? To je važno za vaše birače, dakle, ono biračko telo vaše, a možda i potencijalne. Znate, to sa tim putem, to me malo nekad podsjeća na ono druže Tito, mi se kunemo da svoga puta ne skrenemo. Postoji i vrlo jasan program Demokratske stranke i mogu da kažem da sam ponosan na to što je istrajala Demokratska stranka kroz sve ove mene situacije u kojoj se nalazila, da na tome istraje. To su bile evropske vrednosti, ako već o tome govorimo, ali pre svega to je bio program jedne modernizacije, demokratizacije zemlje, njeno otvaranje prema Evropi, njeno mirotvorstvo. To nigde nije ugroženo za ovih 18 godina koliko ta stranka postoja. Dakle, to je nešto što je stalno. Ja ne mogu da razumem ljude kad kažu promenile su se okolnosti, pa sad menjamo stvari. Naprotiv, okolnosti su iste. Mi smo ovo imali, ove probleme, mnogi od njih i za vreme Miloševića, bar ove spoljne, i Kosovo je bilo tu, i odnos sa Evropom, i problemi saradnje sa Haškim tribunalom i tako dalje. Dakle, kada danas ljudi kažu da se promenili okolnosti, pa zato menjaju svoju osnovnu orijentaciju, to samo znači da su se oni promenili. Demokratska stranka se nije promenila i to je stranka, moramo to reći, koja napreduje. Kada vi, gospodine Jovanoviću, kažete u kampanji da se Demokratska stranka udaljila od politike koju je personifikao Zoran Đinđić, da ste zapravo vi pravi nastavljači te politike. Utisak je negde da kažete i poručujete svi koji nisu sa nama su zapravo protivnici Đinđićeve politike, uključujući Demokratsku stranku. Koliko je taj utisak tačan? Pa ja mislim da je to pitanje inteligencije, a ne pitanje stava Liberalno-demokratske partije, jer samo neko ko nema ni malo razuma i pristojnosti u sebi može da optuži Demokratsku stranku da je ona odbacila Zorana Đinđića i da se odnosi prema nasleđu Zorana Đinđića kao prema nekom teretu koji treba gurnuti u stranu. Mislim da je ta simbolična vrednost Zorana Đinđića prevazišla i LDP i Demokratsku stranku i da je zapravo reč o jednoj viziji koja je dovoljno široka, ali istovremeno i veoma obavezujuća za svako ko se politički ozbiljno bavi poslovima u našem društvu. Ja sam poslednji čovek koji će oduzeti nekome pravo da citira Zorana Đinđića, da iskoristi neku njegovu ideju, da povede Srbiju u pravcu kojem je on to radio i ne mislim da ljudi koji dolaze na naše skupove uopšte u mojim rečima koje su daleko od onih koje vi tako često pominjete i koje smo mogli da vidimo na početku ove emisije u ovom vašem prilogu, jer je to samo deo rečenice koju ja izgovaram. Ja ne znam na koji način da objasnim predsedniku Republike
šta je ono što mislim da u ovom trenutku mi zajedno treba da uradimo. Ja ne znam na koji više način posle 5 godina da objasnim predsedniku Republike koliko su pogrešna verovanja kojih je on umeđu vremenu postao svestan grešaka koje je počinio, ali nažalost isuviše kazno i bez spremnosti da napravi radikalan zaokret. Gospodine Jovanoviću, ajte da ne pričamo uopšteno. Možete li, evo ovo što ste rekli, na primjeru Kosova da objasnite? Dakle, koje su to greške koje ne možete da objasnite predsedniku da su zapravo greške? Vi se zalažete za, iz vaše partije su dolazile poruke da Kosovo treba priznati kao realnost, nezavisnost Kosova. Gospodin Protić je govorio, evo ako niko neće, dajte papir, ja ću da ga potpišem o nezavisnosti Kosova. Dakle, možete li tu objasniti suštinsku razliku? A moram vas podsjetiti da je i premijer Đinđić u poslednjim mesecima pred smrt prema intervjuima koje smo mogli da čitamo ovih dana, dakle tim svojim poslednjim intervjuima... Ne morate mene da podsjećate na to, pošto sam ja bio deo te politike, tako da vrlo dobro znam. Uzmimo da podsjećamo i gledaoce i vaše birače na ovim izborima. Mislim i da naši birači to vrlo dobro znaju, kao što znaju kakve su bile reakcije javnosti na... Ne ideje Zorana Đinđića, nego potreba ovog društva da što pre krene u susret kosovskom problemu. Da smo tada krenuli... Da li ste tu nastavljač Đinđićeve politike? Dakle, kada je reč o Kosovu? Ja mislim da je Zoran Đinđić u svakom trenutku vodio realnu politiku, da je razmišljao o srpskom narodu na Kosovu, o potrebama Srbije, da je želeo da definiše srpsku državu i da nije smatrao da je u oklevanju ili izbjegavanju problema i bežanju od njih rešenje. A da li sam ja nastavljač politike Zorana Đinđića ili ne, morat će da prosuđuju drugi. Nikada naša politička ambicija nije bila da na ideji koje se tako često potencira u svakoj kritici LDP-a po istovećivanju sa Zoranom Đinđićem, mi gradimo neke svoje vrednosti. Konačno, nikada ne bi ni bili u prilici da razgovaramo, da ne postoje neke autentične vrednosti u Liberalno-demokratskoj partiji, u našim ciljevima, u onome što mi radimo. A upravo su te vrednosti bile izraz one bliskosti koja je obeležila naš zajednički rad od tog 12. marta 2003. godine. Ja ne znam kako bi se Zoran Đinđić ponašao danas, ali znam šta je ono što je moja politička obaveza. Moja politička obaveza je da svom društvu kažem istinu. Ali kad kažete, ja priznajem realnost i nije važna teritorija, nego su važni ljudi, šta vi zapravo mislite? Pa ja nikada to nisam rekao. Koja je realnost? Ja sam samo rekao da su od teritorije važniji ljudi. A to je ona realnost koja obavezuje recimo predsednika Republike da kaže društvu da je Slobodan Milošević sa ovom strankom koja je među vremenu porasla, sa Srpskom radikalnom strankom i sa onom strankom u kojoj predsednik Republike veruje kao budućeg koalicijnog partnera, dinamičnim SPS-om, izgubio pravo da srpska država upravlja Kosovom u zločinima i haosu. To ste rekli 99. godine i čuli smo to i od nekih međunarodnih predstavnika i stranih ambasadora. Tačno. Je li to loše što su rekli strani ambasadori? To je samo konstatacija. Dakle, to govori mnogi ljudi, pogotovo govori Srbi sa Kosova. Ali to ne znači da mi nemamo pravo da formulišemo onu politiku koju će Srbiju u toj meri učiniti značajno. A da li je realnost, gospodine Jovanoviću, i to je pitanje, da li je realnost da je 150 zemalja nije priznalo nezavisno Kosovo i da li je realnost to da je svega 34 i da li je realnost to da jedino vaša partija sa tolikom podrškom u biračkom telu koliko ima je jedina na srpskoj političkoj sceni u stanju da kaže da potpisao bih nezavisno Kosovo? Pa da vam kažem nešto, ja bih potpisao nezavisno Kosovo u onom trenutku u kome bi ta nezavisnost zavisila od naše sposobnosti da tom Kosovu damo neki sadržaj. Potpisali biste nezavisnost Kosova? Pod kojim uslovima? Dozvolite mi da dovršim. Svakako na temeljima jedne razumne politike. One politike koja danas dopušta hrvatskim Srbima da zajedno sa HDZ-om vode vladu u Zagrebu. One politike koja dopušta tročlanom predsjedništvu Srba, Hrvata i Bošnjaka da upravljaju Bosnom i Hercegovinom. Prevedeno na Kosovo? One politike koja danas pred nas postavlja pitanje na koje moramo dati odgovor. Zašto smo se ubijali? I zašto nam se sve to desilo? One politike koja ne smije ignorisati činjenicu da 90% mladih ljudi danas želi da ode iz ove zemlje. I umjesto guslanja o Kosovu... Čekajte, pričamo o Kosovu. Ali Kosovo je problem te politike.